Zaljubljenici u motore i kvadove uživali su u prirodnim lepotama opštine Raška. Kroz druženje i zabavu vozili su obroncima Golije i Kopaonika. Veliki broj učesnika ističe da Raška i okolina imaju idealne terene za enduro i da se uvek vrlo rado vraćaju u ove krajeve. Možda neće da se složi, možda će da se naljuti, ali moram da kažem, jedan od najboljih takmičara u našoj zemlji, Dušan Blagojević, uvek spreman da nam izađe u susret. Dušan, evo, ponovo si u Raški, očigledno da ti ovi krajevi prijaju. Pa šta očekuješ od ovog dvodnevnog druženja, da tako kažem? Hvala vam pre svega što ste me tako lepo predstavili. Pa evo, ponovo smo u Raškoj, tu su domaćini, su gostoprimivi, tereni su im vrhunski. Danas smo došli, eto, da ih ispoštujemo, imaju to njihovo enduro druženje koje traje već godinama i nastavljamo to. To je karavan vožnja sa enduro motorima po lepim predjelima, po planinama, obilazi se, vodit će se negde oko 100 km i tako da smo došli to da ispratimo sve kako treba. Sutra počnemo malo pripreme za ovu trku u septembru koja predstoji ovdje, koju organizuje Trace Badgers. Tako da smo došli da iskoristimo lepo i korisno, eto, da spojimo sve u jednom. Mogu li da kažemo, odnosno da kažemo našim gledalcima za one neupućene, Trace Badgers i ovo sada, to je razlika jedino što se vozi na istim motorima, ili tako? Da, razlika je velika, možda za gledalce nije razlika, ali evo, ja ću da vam pojasnim malo. Ovo danas i sutra što očekujemo, to je karavan vožnja, malo sa nekim, kako da ih sad pojasnim, to sa malo težim i lakšim motorima koji se voze po putevima, a ovo i nije naravno takmičenje, ovo je ipak samo jedno druženje, a u septembru očekujemo jedno dobro, veliko i lepo takmičenje koje se boduje i koje je skroz drugog karaktera. Moram opet da te predstavim našim gledalcima, rekao sam da si jedan od najboljih naših motociklista u zemlji. Očekujete veliko takmičenje, najteža, najpoznatija trka u Rumuniji za nekoliko dana. Da, spremamo se za Red Bull Romaniacs. Imao sam povredu kolena, ligamente sam istegao na desnoj nozi, pa to nisam baš oporavio kako bi trebalo, ali eto, daćemo sve od sebe, 20. krećemo u Rumuniju, eto, daćemo sve od sebe da završimo tu trku, jer je tu trku je uspeh završiti, a naravno rezultati, to je sad, ne možemo da očekujemo ništa, pogotovo sa ovakvom nogom, ali daćemo sve od sebe da to odradimo što je bolje moguće. Ti si iz Arilja, je li tako? Da, ja sam iz Arilja. Kraj poznat po malinama, ali boga mi po motorima. Pa da, malina je, imamo isto lepu prirodu i eto, tako to je sve se spojilo da smo iskoristili to da bude sve kako treba. Hvala ti i želim ti puno uspeha, pre svega bez povreda i da budeš najbolji kao do sada. To je najbitnije. Hvala i vama i vidimo se. Mnogi bi rekli opasan sport, ali za Minju Cvetanović nije motociklizam. Minja, ovde si treći put, opet si došla, očigledno da ti se sviđaju ovi krajevi. Da, probili smo već ove treće godine kako dolazimo, došli smo da ispoštujemo organizaciju, da se provozamo. Mi u Smederevu nemamo ovakve terene, Kopaonik, Golija, nemamo reči, sa ono prelepe planine, tako da ćemo malo da se družimo, da se vozimo, da uživamo. Mnogi će se pitati otkud jedna mlada dama sa ovako robustnim momcima i motorima. Pa to uglavnom kreće od oca, tata je vozio, malo pošto mi u Smederevu, Planoviću, nemamo ovakve terene, vozimo po njivama, po nekim tako putićima i onda vozili smo nekog malog krosa i onda sad smo tako počeli malo aktivnije da se bavimo ovim. Još uvek je to na nekom amaterskom nivou, ali vežbamo. Drugarice? Drugarice, pa ništa. Nisu u toj priči? Nisu još uvek. Reci mi, gde si se učestvovala i da li je bilo nekih putovanja u inostranstvu? Nismo još uvek išli nigde dalje, ali ovde vozimo ove naše trke, ono, probamo da izvezemo trku, vozimo ova naša enduro druženja, skupove, čisto onako da imamo što više kilometra, pa polako ćemo za dalje. Hvala ti i želim ti puno uspeha i da budeš bolja od tate. Hvala. Nenad Goljović iz Baljevca, predsednik kluba Predators 2015. Evo ovde lokalni tereni, pa će vam možda biti lakše. Došli ste ovde na ovu vožnju. Kakve su očekivanja i šta će se biti u ova dva dana? Mi ovde učestvujemo već niz godina koliko je to organizovano. Rado se dođemo ovde, to su naši ljudi, naši drugari, gde učestvujemo u celoj priči kao podrška, kao neko ko to voli. U suštini mi smo kao klub osnovani 2015. godine i
samim tim preferiramo vožnju motora po asfaltu i putnih motora. Tako da ova stvar koja se dešava tu je isto tako nama draga. Imamo par motora s kojima možemo da konkurišemo i dolazimo ovde da se družimo i da budemo deo ove priče bukvalno od prvog do zadnjeg časa, što bi rekli. Baljevac je malo mesto, ali evo imate 6 članova, to je dosta dobro. Očigledno da se u Baljevcu i ovom kraju vole motor. Pa, da bih voleli motor, mora da imate slobodno vreme. A slobodno vreme imaju oni ljudi koji imaju za neku svoju ljubav. Oni koji pecaju ribu isto imaju ljubavi prema tome i neko će reći, pogledaj, ceo dan su tu. Tako će neko reći i za nas što vozimo motore. Uglavnom, toliko se brzo živi da je to slobodno vreme organizovano u nekom smeru. Sama vožnja motora oslobađa te od nekog stresa. Stresa koji je izazvan nekom organizacijom i nekim svim stvarima koji danas život čine ovakvim. Da bih vozili motor, mora da se isključite od svih problema i da se skoncentrišete na vožnju. To je cilj svih ovih ljudi što su došli ovde. Da jednostavno pobegnu od nekih svojih problema, a da ujedno jedini problem bude to da savladaju put, da savladaju neki svoj cilj, neki svoju tačku ili tako nešto. Lepo rečeno, i to može da bude recept za ova stresna vremena. Pa baš tako. Znači, sigurno je opasno voziti motor, ali treba ga voziti na pravi način. Oni, svi ovi ljudi koji su došli ovde, oni to rade sigurno na pravi način, na način kako to oni najbolje mogu. Vi ste dosta aktivni. Idete po čitavom Balkanu, znam, bili ste u Republici Srpskoj, u Trebinju, bili ste u Albaniji. Pričali smo i ovako nezvanično, prelepi utisci. Pa to je neverovatno, to su tereni koje mi nismo dotakli ni jednom pričom, pa čak motorom, to je bilo daleko. A sad sama Albanija je neverovatna, prošli smo prokletije celom njihovom dijagonalom, znači od mesta Kanik i Otit, to je nadomak Podgorice i prelazaka Podgorici, do samog Usinja. To su neverovatni predeli, Albanci su izradili nov put koji je neverovatan, koji jednostavno pruža nešto što svako bi poželao, makar i peške da ga prođe, a kamoli motorom ili nekim svojim sredstvom koje voli da vozi ili tako nešto. Bili smo u Trebinju, tamo je već priča za sebe, skup od 2000 motora, skup koji posećuju stranci, ceo Balkan je tu, skup koji pruža nešto neverovatno i prijem ljudi u Trebinju je bio neverovatan. Gde vas ljudi tamo meštani od 7 do 70 godina pozdravljaju se, dobar dan, iako vas prvi put vidim. Ulazimo tu, gospođa baka jedna prilazi, dobroveče, deca ste lepo putovali. Kako ste? Ulazimo u kafić, kako ste stigli, jel vam dobro, jeste li popili kafu, jeste se odmorili, kad krećete, dokle ste putovali. Znači jednostavno svi su uključeni bili u tu priču i svi su nas čekali malte ne kao svoje. Sve u jednom, zabava, sport, ekologija, geografija, istorija, sve može da se upozna. Sve može da se upozna, u suštini je teško imati vremena i novca da se bavite ovim sportom i ovim hobijem, da kažemo. Ovo je više sport danas što posećujemo, ovi ljudi koji voze ovakve motore, oni moraju fizički da budu spremni, to su teški tereni ili bilo šta, a motori koji se voze putom, oni mogu da budu i rekreacija. Tako da sve to pruža jedan neverovatan osjećaj i slobodu koju čovjek samo treba da oseti, to je cela filozofija učestvovanja i vožnje ovog motora i bavljanja ovim sportom. Predators 2015, kakvi su planovi, da li je u planu umasovljenje? Imamo, pa mi u suštini smo bili drugari pre kluba, to je suština priče da se družimo i prihvatit ćemo svako ko hoće sa nama da se druži dalje. Imali smo prijatelji iz Rumunije koji smo ugostili skoro ovde, to su bili Wild Hogs drugari iz Rumunije koje smo slučajno upoznali, oni nas sad zovu najverovatnije sledeće godine Transalpina Rumunija, idemo na te neverovatne predele Karpata, da prođemo to, da vidimo kako je to tamo, sigurno će biti problem. Gosti su vam bili Šveđani? Da, Šveđani su tvoja priča, oni vole off-road, neki soft off-road velikim ovim vozilima tipa džipovima i vole polako da prelaze preko nekih serpentina. Oni pokušavaju da budu neka turistička atrakcija ovde i nešto što možemo mi da razradimo da malo dođe novca kod nas, ako uspemo, ali nije nama toliko cilj novac. Novac će doći ako bude ljubavi i ako bude nečega što je pravo. A ako nije pravo, novac će vas zaobići, jer ljudi samo za nas cene prave stvari. Organizatori su se potrudili da svim učesnicima obezbede maksimalne uslove za vožnju i boravak u Raški. Četvrti put već organizujemo ovo druženje, odnosno obilazak naših terena Golije i Kopaonika. Kao što vidite, odziv je dosta veliki. Svi ljudi koji su dolazili prethodnih godina došli su ponovo.
sviđa im se naši tereni, sviđa im se naša organizacija. Ove godine ćemo malo promeniti trasu u odnosu na prethodne godine. Ićemo delom i Kopaonik, što do sad smo manjim delom obilazili. Pravit ćemo ručak na Sameteškom jezeru, opet još jednom da pokažemo ljudima lepote naših krajeva. Ljudi uživaju u vožnji motora i to je sve masovnije u našoj zemlji, tako da mislim da će ovog puta biti lepo druženje, kao što je bilo i do sada. Sve je ovo uvertira za ono što nas očekuje 23. i 24. septembra, Trace Badgers ponovo u Raški. Tako je, ovo je znači jedna revijalnog karaktera vožnji druženje i da kažem baš tako uvertira pred tu trku koju ćemo organizovati i koja će ove godine biti međunarodnog karaktera. Očekujemo i vozače sa strane, iz inostranstva, tako da je to samo još jednom da ponovimo opet dobru organizaciju od prošle godine i mislim da će sve biti u redu. Opština Raška dosta pažnje poklanja promociji naše opštine. Ovo je jedan od načina da se gostima predstave sve prirodne lepote ovog kraja. Dokazujemo već četvrtu godinu da je prava stvar ono što su entuzijasti iz motocross planinarskog udruženja Jazavci ljudi pokrenuli pre jedno 4 godine. Naravno, svi znate da je prošle godine to prošireno i na takmičenje koje će takođe biti ponovljeno i ove godine u septembru. Na ovaj način pokušavamo da naravno, prezentujemo svim ljudima i potencijale turističke naše opštine, a i isto tako da omasovimo to takmičenje koje nas očekuje u septembru i da ga na ovaj način i reklamiramo. Da vide kakve terene imamo, jer svesni smo toga da opština Raška zaista ima prelepe terene i da ih treba iskoristiti za ovakvu vrstu sporta. Minja Cvetanović, znate, iz Smedereva, rekla je, mi u Smederevu nažalost nemamo ovakve terene, vozimo po nekim putićima i ona dođe ovde da uživa. Minja i njen otac su stari prijatelji, da kažemo, i ovog događaja i našeg motocross kluba Jazavci Raška. Oni zaista isprate svaku organizaciju koja se radi u opštini Raška i stvarno su jedni od posebnih, da kažem, prijatelja našeg i opštine i kluba. I u septembru će biti drugi Trace Badgers, 23. i 4. pravo uvertira za to. Tako je, očekujemo masovniji skup za Trace Badgers ove godine i mislim da ćemo ovog puta nadmašiti, da kažem, organizacijom sami sebe u upravo organizaciji Trace Badgersa i svega ostalog što smo vidjeli.